Gore, mi ovdje imamo utisak da ti bukvalno u Rusiji možeš da radiš šta god hoćeš. Mislim, mi smo ovdje... Što ja to tako pričam, znaš. Pa ne, ne, pazi. Ti si od Putina dobio odlikovanje. Da, da. Je li tako? Jeste. Ja, mislim, šta sad to znači za nas laike? Mislim da smo, mi mislimo da ste vi sad drugovi na neki način, što naravno može nije. Može tank. Da, pa ja... može S-300, Biković i tank. Ne mogu, idem njim na posao, znaš kako. Ne, S-300. Ne, a moram ispričam samo šta je ovaj Troj Palo, naš brat Miloš Petrović koji ste igra u ovom u filmu. Da. On, to je onaj ćelevi što jedini izgleda zajebano bez da se trudi. Svi mi moramo strudi. Jedini što nije glumac. Da. Da. I seci to, ubit ćemo vas. Ove, kaže, objavio sliku na Instagramu gde stojimo ja i Putin i napisao veliki pozdrav za mog brata, za mog druga. Znači, mnogo se ponosim. Vlado, Dovla, Tebra, nebo je granica. Da. Dobro, pozdrav za Troj Palo.